igram. Totalno igram. Bravo. Start. Želim da vam kažem da ću da odigram dve igre, dva gejma. Ako izgubim sve dva gejma, moram da kupim, idemo u shop. Evo otvorim ovo, moram da kupim, otvorit ću ovo samo da vam pokažem šta moram da kupim. Moram da kupim ovaj Mega Box od 80, evo kako zove. Od ovih gejmova. Ali ako izgubim dva gejme, i ljudi moji, rekao sam vam da ću da dođem u sljedećeg videa do 100 trofeja i došao sam. Imam 9102 trofeja. Fali mi još malo za 16. rank za boa. Kao što vidite, fali mi jedan trofej. Tako da, bacamo se neki. Idemo. Zašto juče nije izašao video, morao sam, valjda juče, nema veze. Znači, što juče nije izašao video, zato što valjda juče. Ne, možda ovih dana neće da izađu videi, dosta njih možda neće da izađu. Ne znam. Zato što juče, ove nedelje će videi da idu ovako. Ponedeljak, sreda, petak. Jer ja tada ne idem u školu, a kada idem u školu, utorak i četvrtak neće da izađu videi. Tako to da znate. Piši bre, mamicu ti jebe. Pa, ja ću ovih im da pobedim. Samo ovoj da me ne napada. Ne. A dobro, svojim trofeja, ali to se ne računa. Ako svojim 5 trofeja, više od 5 trofeja, ja ću da, ako osvojim manje od 5 trofeja, razumete? Ne, ako osvojim manje od 4 trofeja, ja ću da kupim, da kupim Mega Box, ako osvojim više od 4 trofeja, ako imam recimo 5, 6, 7, nije bitno, 8, 10, mislim ako budem prvi. Tako da, daj Bože, ne znam koga uzmem. Da li igram opet s njim ili... Nemam pojma. Koliko mi još fali još malo? Za sve mi fali još malo. Dobro, evo. Njega mi ne fali toliko. Za ovog mi fali još 24. Za ovog mi fali 33. Za ovog fali, ne znam ja, više od 20. Za ovog mi fali 10 trofeja. Da vidim samo sekundu. Za ovog mi fali 14 trofeja, tako da to možeš još 2 gejma. 341 od 380 da imam, mislim, da budem 17. Tako da, naime. Znači, ako imam manje od 4 trofeja, razumite, ako imam manje od 4 trofeja, ja ću da kupim, ali samo u ovom gameu. Ja ću da kupim Mega Box, ako imam više od 4 trofeja, 5, 6, 7, 8. Ne bitno. Ja da kupujem i već. Samo ću da idem
Ja se prebacim i ropte, nismo da me vide. Me ne bi napadali, razumete? Možemo da me vide, Bože. Može se u Bogu da me ne vide. Vidjet će me ovdje, jao. Ovdje mislim da neće. Mislim da me nisu vidjeli. Tako da... Najbolje da me nisu vidjeli. Čuti. Ja ću ovako da se pripremim. Ako me napadne. Dok se približava polako meni. Ne. Daj Bože da imam više od 4. Za jedan trofej. Pa, ja sam kralj, tako da ljudi moji, to je to od ovog gejma. Da sam da odigram još jedan. Vi ste očekivali da ću da kupim ovaj mega box koji košta 80. Gdje? Evo ga. Košta 80 ovih. Ali neće. Dobro. Tako da ljudi moji, to je to od ovog videa. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, like, share, sub, kom i mi se vidimo u sljedećem videu. A do tada ljudi moji, lijep pozdrav i ćao. Imamo se u sredu, ali možda jedan nas pripremim još jedan video pa izaći sutra ujutro. U 12, kad sam još koli. Znači što je u kom videu. Ćao.